Dobar dan, ja sam došao da istaknem vašu humanost i želju da pomognete. Vi ste dali i rekli kad bude... Kad bude mogo, onda će da plati. Polako da plaće. Polako da plaće i normalno uz određeni popust, da se pomogne čovjeku koliko može, sigurno. To je tovarište Lager? Tovarište Lager 010, da. A ko je gazda, kako se zove čovjek? Bogdan. Hvala vam lepo. Hvala, neka zna. I ljudi, vi ste jedini za sad pružili ruku. Tako bi trebalo da bude. Koliko je... Evo ga, dečko, šta je? To je mladi gazda. Mladi gazda? Mladi gazda, dobro. Mladi gazda, svaka čast. Evo ruka. Pozdravljam te. Ja sam bio kod ovih ljudi što gori. Ljudi su istakli i zahvalili se da ste im pomogli. Da uzmu sve što treba. Naravno. Pa polako će da plaćaju. Pa naravno, nikakav problem. Svi smo ovde i komšije i... Tako je. Treba se pomoći. Nije bitan novac sad, ipak... Svako je možda se desi i nesreća i tako upravo nešto. Upravo tako. Da budemo humani i da budemo ljudi. Da. Kako se zoveš, dečko? Jovan. A tata gde je? Tata je na poslu. Na poslu. Ti si ovde? Pa trenutno sam ja. Dobro. Trenutno sam ja. Evo neka vide ljudi. Ko hoće da pomogu. Hvala na reklami. Ćao. Reklam. Izvolite na neko piće. Ništa, žurim. Hvala lepo. Prijetno. Pozdrav. Ćao.